Susanna, vi je li imate nešto za kraj pa da slušamo Viki Miljković? Pa, bilo. Moram da vam kažem nešto. Neki pisac samo Bertolt Brecht, ne, ovaj, nemojte se opterećivati time. E, on ima jednu pesmu, zove se Mušterija, i ne znam zašto, valjda što ovolike namirnice ovde, moram to da vam kažem. Šta? Kaže, gospodja, Mušterija, ja sam stara žena. Kad se Nemačka probudila, meni ukinuli socijalnu pomoć. I šta ću, kuću, moja deca više ne daju pare. Ja odlučim da idem u prodavnicu, koju inače idem, i moja majka išla u nju, i moja baka išla u tu, pa rekao da odem i ja. Treba mi ono osnovne stvari, namirnice, ne kupujem ništa više, ništa manje nego što sam uvek kupovala. Uđem, pokupim malo leba, malo luka, malo paradajza, malo. Stavim u korpu, dođem na kasu, otvorim kožni novčanik, vidim, ne imam dovoljno para da platim one namirnice, što sam ta. Na oči pred svih ja počnem da mašem glavu i lagano pokažem da nema novca za osnovne potrebe. Nešto se mislim. Ako su svi mi, koji nemamo da platimo to osnovno, ne budemo pojavljivali tamo gde su te namirnice izložene, mislit će se da nama ništa ni ne treba. Ovako, možda će neko znati kako nam je. Pa će dati lovu. Ovo je strašno smešno, sad smeh. Aaaa!